Zdravo, mi smo vaše komšije. Ja sam Rita Buka, a ovo je moj muž Lin. Drago mi je, Bumper i Jensi Yates. A doneli smo vam i poklon za useljenje, moje čuvene linzanje. Hvala vam, baš lepo. Mada mi izbegavamo mleko. Deca postanu troba, ali udelit ćemo onima koji nemaju. Zar nećete da uđete? Pa nećemo vam oduzeti previše vremena. Sigurni smo da imate mnogo stvari da raspakujete. Ili nemate. Wow, kako ste uradili to tako brzo? Ne volimo da odugovlačimo s obavezama, to šalje pogrešnu poruku deci. Evo naše dece. Ej, mama i tata, mogu li da pozajmim auto večeras? Imam vežbu debatovanja, a zatim čas programiranja. Naravno, Beatrix. Ne zaboravi da pojedeš užinu s proteinima pre časa i ovu s ugljenim hidratima posle časa. Prvi sam na državnom iz matematike. Bravo, Bumper juniore. Stavi to u sobu s trofejima. Postala sam stažica u Ujedinjenim nacijama. To je fantastično, Belle. A najzad sam savladala onaj neskutan deo Bachove partiture u D-molu. Skoro, ali pazi na prelaze. Hoćete li me odvesti na otvaranje moje galerije večeras? Naravno, Bo. Gumavuju. On je u programu korejsko-engleske dvojezične nastave. Wow, vaša deca su impresivna. Da li u nečemu nisu dobra? Pa, smatramo da treba da budu kompletne ličnosti. Svet je danas veoma konkurentan. Ako ih ne ohrabrujemo da ostvare svoj puni potencijal, izneverit ćemo ih. Vi sigurno razumete o čemu pričamo. Pa, baš su fini. O, da.